Danas se obeležava Međunarodni dan siromašnih. U kapitalističkim društvima sve više se primećuje jaz između manjine bogatih i većine onih koji to nisu kada je region u pitanju. Građani Srbije mogu da se pohvale da imaju veća primanja od Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine i Albanije. Veliki je broj onih koji budžet dopunjavaju iz keš kredita. Trenutni dug građana Srbije prema bankama iznosi 12,7 milijardi evra. Prema izveštaju UNICEF-a, više od 122.000 dece ne može da zadovolji osnovne potrebe, a 28.000 dece palo ispod granice apsolutnog siromaštva. O tom problemu u Novom Sadu i Vojvodini razgovaramo sa Mirom Novaković-Ilin iz Novosadskog humanitarnog centra. Dobro jutro, Mira. Dobro jutro. Evo, videli ste mišljenje naših sugrađana. Možete li nam vi to prokomentarisati? Jeste, pa to su prosto teme. Naši sugrađani su rekli ono što mi negde iz ugla humanitarne organizacije možemo da primetimo, a to jeste da je životni standard itekako poskupe, odnosno život u Srbiji, pre svega u većim gradovima, i da su neke osnovne stvari koje ljudi sa kojima imaju problem jeste: ukoliko nemate svoju imovinu, plaćate stanove, veliki priliv zbog situacije u Ukrajini, imamo sugrađane iz Rusije gde negde kažu da je to direktno uticalo na cenu kirija, gde su ljudi ostajali i bez toga gde su stanovali, poskupljenje energenata i svakodnevnih namirnica. Ja mislim da su to zaista razlozi da negde stavimo prst na čelo i da ove podatke što ste vi malo pre pomenuli po izveštaju UNICEF-a se i te kako zabrinemo, jer nama su najkritičnije kategorije negde deca i starije osobe. Tako je, to nam je najvažnije. Iz sistema socijalne zaštite zbog primjene algoritma bez novčane socijalne pomoći ostalo je 27.000 ljudi, što je naročito pogubno za pripadnike romske nacionalne manjine. Da li vam se zbog toga povećava broj ljudi koji se obraćaju konkretno centru i vama lično? Da. Mislim, nama u poslednjih par godina se zaista obraća veći broj ljudi sa pitanjima gde nismo očekivali baš da će biti tako. Negde smo, kad smo mi pokrenuli naš rad pre 25 godina, mi jesmo bili prvenstveno humanitarna organizacija gde smo dodeljivali materijalnu pomoć. Nekako sa godinama je to išlo da smo radili na obrazovanju, na zapošljavanju, i negde smo očekivali da trend koji danas negde u svetu vlada jeste da će to da prođe, taj period kad su ljudi tražili pomoć u vidu hrane i garderobe. Međutim, u poslednjih par godina nama zaista se sve veći broj ljudi obraća baš sa pitanjima da li možemo da im pomognemo kada je u pitanju hrana, garderoba, neke osnovne stvari za život. Znači, nije tu više u pitanju da negde dugoročno utičemo na to da prosto nađemo način da se deca obrazuju, da se zapošljavaju, nego prosto da prežive. Tako je. Nego prosto ljudi imaju problem da prežive danas. Ja sam bila pre par dana... Sa golom egzistencijom, da. Upravo tako. Pre par dana u nekim kućnim posetama, između ostalog baš kod jedne bake koja jeste Romkinja, koja kaže: ja imam neki 6-7 hiljada mesečno. Sad vi zamislite jednu stariju osobu koja ima zdravstvenih problema, koja treba da plati komunalne troškove, koja treba da živi jedan mesec bez nečije pomoći sa 6-7 hiljada dinara. Koliko je to izvodljivo bilo gde, a kamoli kod nas, gde su cene, znamo i sami kakve. Tako da, na vaše pitanje, jedino što mogu da kažem jeste da, zaista, obraća se sve veći broj ljudi, očekivali smo da će biti neka druga potražnja, neke druge vrste pomoći, međutim, nažalost, i dalje smo još uvek na tom nivou gde ljudi traže pomoć u vidu hrane, garderobe, lekova i sl. Pomenuli smo da su najugroženiji građani stariji i deca. E sada, kad smo kod dece, veliki je broj dece koji živi ispod granice siromaštva. Kako njima obezbediti osnovne uslove za život i obrazovanje? Znate, to je jedan začarani krug, moram da priznam. Mi smo jako puno godinama unazad radili sa romskom decom na poboljšanju obrazovanja. Vi tu imate porodice gde su roditelji, ajde da kažem, neobrazovani, odnosno nemaju visok stepen obrazovanja. Oni ne prepoznaju značaj obrazovanja. Njihova deca završavaju minimalni, ajde da kažem, osnovnu školu koja je obavezna, i vi se tu vrtite u krug. Prosto negde, kako da kažem, mi i dalje mislimo i smatramo da je obrazovanje jedini način da se siromaštvo iskoreni. I da je jako potrebna stimulacija ne samo od nas, kao mi smo jedna nevladina organizacija koja to promovira,
pomaže i radi kroz neke projekte, kroz angažovanje mladih volontera koji su studenti i slično. Sistemski to mora da se promeni. Vi nemate, ne znam kakve, i ne možete da kaznite roditelja iz velikog rita ili nekog koji svoje dete ne šalje redovno u školu, ako to dete nema patike, ako to dete nema knjige, ako to dete ne može da se negde prilagodi u sredinu u kojoj se nalazi. Sa druge strane, posledica svega toga jeste siromaštvo. Znači, mi kao društvo moramo prepoznati da je obrazovanje to koje prosto negde može da nam pomogne i mora da nam pomogne u smanjenju siromaštva. S druge strane, imate i činjenicu da, naravno, obrazovan čovjek lakše će doći do zaposlenja, ali činjenica je da u Srbiji ljudi koji su zaposleni su siromašni. Zbog niskih primanja. Da. Spomenuli smo i to, i visinu plata, i to su neki problemi. Samo još što se obrazovanja tiče. Koliko su deca zainteresovana za obrazovanje, a koliko prepreku predstavljaju roditelji koji nisu upućeni u to, koliko im je to važno za budućnost? Znate kako, deca u dečijoj prirodi leži neka vrsta radoznalosti i želja za znanjem. Okruženje u kome one borave u školama, u vrtićima je njihovo prirodno okruženje. To su deca, društvena bića, treba da borave sa svojim vršnjacima. Znači, kod dece mi imamo već i želju i volju i sve drugo. Sve drugo predstavlja problem. Predstavlja problem okruženje u kome se nalaze. Predstavlja problem ako nisu prihvaćene od strane druge dece. Predstavlja problem ako on kad dođe kući mora da ide da pomaže roditeljima, nema vremena da uče i sve drugo. Predstavlja problem ako roditelj taj nema školu i kaže nemam ni ja, pa šta meni fali, a fali dosta toga. Znači, sve drugo je nekako usmereno na to da to dete odvrati, kako da kažem, iako je ono tu. Mi smo zaista imali odlične rezultate gde smo deci mimo škole, u saradnji sa školama gde pohađaju romska deca i druge deca iz ugroženih porodica, slale naše volontere koji su im dodatno pomagali. To dete kad dođe kući ne sedne roditelj sa njim da radi, nego nema ko da sedne. I onda smo mi na taj način negde njima se trudili, bar to gradivo da olakšamo, da bi prosto vi kad ste nemotivisani, kad ne dobijate dobre ocene, negde se gubi i volja za učenjem i onda time što smo angažovali volontere koji su im pomagali u savladavanju gradiva, zaista smo imali odlične rezultate. Iz vaše prakse, kako ste motivisali roditelje da ipak promene način razmišljanja te koje su manje obrazovani, da svoje deci ipak pruže više obrazovanja i da ih nekako podrže na tom putu? Kako su oni promenili odluku u odnosu na ove? Da, naša prva, ajde kažem, aktivnost jeste bila da smo odlazili kod njih kući. Da oni znaju šta mi radimo, gde će deca biti, ko će sa decom raditi i šta će sa decom raditi. To je negde bilo jako bitno da ti roditelji znaju. S treće strane, kad on zna da je dete na sigurnom, da će dete dobiti tu i užinu, da će uraditi domaći, da će za novu godinu dobiti paketić, da će, ne znam, sad već neke benefite imati, to je neka, da kažem, ajde, preduslov za sve neke druge aktivnosti. Vi morate doći do tih roditelja, vi kod njih morate raditi na promeni svesti, na prosto negde da oni uvide činjenicu da će deca zaista kroz obrazovanje moći nešto da urade. Bez toga niste konkurentni nigde, postoje poslovi samo ograničenog tipa koje možete da obavljate, o zaradi da ne pričam. Moram još nešto da vas pitam, nemamo mnogo vremena, a čini mi se da bismo mogli ceo dan da pričamo. Spomenuli ste i sami zaradu, siromaštvo ljudi koji rade aktivno. Prosjeci su recimo od 60 do 80 hiljada, zavisnosti od toga u kom delu Vojvodine ili Srbije živite, mada i te proseke vuku oni koji drastično više zarađuju od većine. Šta jedan čovjek koji zarađuje 40 hiljada da radi, šta mu je potrebno, šta penzioner koji ima 12 hiljada, pola miliona ljudi u Srbiji imaju taj iznos za mesec dana, da li da im pošaljemo poruku podrške ili vam se obraćaju jednostavno za ono sa čim smo počeli razgovor? Ja se zaista tim ljudima divim i želim da zaista na bilo koji način pružim podršku ukoliko to mogu kao čovek čoveku. Teško je, ali... Jako je teško. Zaista je jako teško. Naša organizacija, samo u Vojvodini, radimo i u Srbiji. Zaista smo imali dole priliku da na Vladičinom Hanu, u opštini koja ima zaista ogroman broj sela, mesnih zajednica, se uverimo da postoje ljudi koji žive zaista sami, bez okruženja ikakvog, sa 10
12.000 dinara mesečno vi na lekove potrošite. Moja poruka svim tim ljudima jeste da su oni prosto dostojanstveni i negde u društvu zaslužuju neko posebno mesto. Živeti sa takvim iznosom, obezbediti sebi bilo koju vrstu namirnice, hrane i negde želim da im pošaljem poruku da organizacija kao što je naša zaista se trudi da kroz razna sredstva i razne donatore takvim ljudima najugroženije pruži podršku i pomoć. Nažalost, ne možemo svima da pomognemo, to je ono negde što je teško i priznati, ali eto, mi ćemo se i u buduće truditi da kroz neke različite projekte pomažemo upravo najugroženijima, a to su pre svega deca i starije osobe. I evo, spomenuli ste te različite projekte, možete nam samo za kraj gostovanja reći na čemu trenutno radite, šta prikupljate? Pa mi kao organizacija uvek prikupljamo garderobu prvenstveno za decu, ukoliko imamo nekoliko porodica koje su zaista ugrožene sa velikim brojem dece, povremeno organizujemo i prikupljanje hrane za te, uglavnom kad krene hladnije doba i ogreva, ako može i šporet smo kupovali i sve. Svi građani koji su zainteresovani mogu da donesu garderobu u naše glavne kancelarije Arsija Teodorovića broj 3. Za neki drugi vid pomoći mogu da nam se obrate ukoliko su voljni da doniraju ili neka sredstva ili nešto od stvari. Mi smo svaki radni dan tu. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vam na pozivu.